Ilija, reci mi ti, zašto si se odlučio, pored toga što se stariji brat bavi ovim sportom, da voziš snowboard? Zato što je zabavno i volim da vozim snowboard i volim sneg. Koliko si ti medalja osvojio? Imam ih puno, ne znam tačno koliko. Da li je ovo kraj sezone ili imate još neko takmičenje ove godine? Imamo državno takmičenje. I učestvovat ćeš u kojoj disciplini? U svim disciplinama koje Koliko dnevno treniraš ili to zavisi od toga da li ima snega, ali kad nema snega kako usavršava svoju formu? Pa, kad nema snega, vozimo leti roler. A ovako, vozimo po, ne znam, ceo dan.